poezije i pratiocima milih duela i jedan veliki pozdrav iz malog mesta sa istoka Srbije, iz Mosne. Stranci, kad pitamo kestenje o peku vatre i parkovi prošušte nepoznatim oktobrima, budi blag cvetovima majskim, stazama šumni pesmom slavuja. Niko neće znati tajnu jele što pesmu boluje u nama. Parkovi su svačiji, naša imena ćute, prefarbana na boji klupe. Ščućurene siluete odnekud pohodit će zbunjena mesta, odlomke rečenica koje razmenjuju ljubavnici. O, poljubi me kao nekad, besramno vetrovi šušte u srebru breza. Ja znam sve u slutnjama što teku iz Poreča u Dunav. Jer ja sam davila male gnjurce patke da moje pismo ljubavi ne potone. O, kad srme breza progovore o nezbrinutim čežnjama, a ni ti nećeš tada biti mlad, da tovar nereči poneseš. Jer ja sam prva sa ljuljaške sišla i krila su mi slomili, a moja duša leti kao lasta iz kaveza i svaki put vrati se još bolnija. O, kad grudi puknu od ćutnje, ti ne znaš da i ćutnje puštaju pipke i drže u vlasti gromade ljudi, a malo pile nije znalo put. Pila si mi tepo, sad ćute melodije što zgrevaše srce. Osjećaš li miris peku kestenje, a nikoga ne jede? Oni žive živote dok svile kukuruza boluju u golom klipu. Oni grizu nedozrelo grožđe iz naših avlija, a ja mu usadila koren i mu dodao boje. Sve je jednom bilo naše, i ljubav i greh, a sad smo samo dva stranca u parku.